Možete da primijetite sada odmah osmijeh od uva do uva, a zašto? Čudo je to kad ovaj naš mali i slatki studio uđe jedan nalet nevjerovatne energije. Nije to samo energije, nećemo mi samo da nas se šalimo. Bićemo malo i ozbiljni, pa ćemo malo se šalimo, pa ćemo malo... Zapravo, pravit ćemo vam tu beskrajnu energiju, taman u ovoj godini osmice, da totalno sve zapravo ima smisla. Mislim da za njega nije potrebna neka posebna najava, već da kažem da gdje god da se pojavi, unese neđe i nadu i vjeru u sebe i neko novo sunce, Boga mi i neku novu eru. Čini mi se da je ovo zapravo ta era u kojoj on treba da sija i da nam objasni malo neke stvari, pa se tako on pridružio u našem studiju da malo razgovaramo. Najveće zadovoljstvo mi je što imam priliku ovoga jutra da ugostim Boris Vuku in the house! Čekaj, dođi, ja zavljam! Zadovoljstvo, čekala sam ovaj trenutak. Zadovoljstvo je moje jer sam napokon došao, ne samo što ja volim emisije i to, nego sam došao u pravu emisiju za mene u pravom trenutku. To, uvatila sam dok je sve dobro. Znači, na pitanje kako si? Kako? To je tri pitanja. Ja kad radim s ljudima, pitam uvijek kako ste i onda čekam sad će da odgovore. Ja sam odlično i sve bolje i bolje zato što ne radim na tome, nego biram da budem dobro. E, to je fora. Biramo umjesto što biramo da ne biramo. Ali ajde da ne ulazimo odmah u priče, nego malo da... Malo da opustimo kao atmosfericu na duše kad smo ova kombinacija u pitanju ne treba neko pretjerano opuštenje. Ali vidiš, sad mi je palo na pamet to što si rekao. Ljudi pitaju kako si. To je kao ono pitanje kad je pitaju, a jesi srećan? Mislim, i odmah ulaziš u neku kao, jel ja sad trebam sebe da preispitujem jer si ti mene ovo sad pitao. Ali sad, šalu na stranu, to pitanje kako se i često se ne postavlja, isto što je jako čudno. Mislim da ljudi nekad sebe ni ne razumiju, jedni druge ne razumijemo nekad. To neko, možda se nekad i ne potrudimo da pogledamo tog drugog čovjeka. To je sve ono reda radi kao kako si, to nije iskreno pitanje. Zapravo ljudi, sve što s polja pitaju drugi, oni zapravo pitaju sebe. Refleksija, klasična praksa. I oni pokušavaju, mislim, to ne treba je tako, pokušavaju da budu kao, ok, kako si, ako tebi je loše, ok, nisam najgori. Treba gledamo da nama bude dobro sa nama, jer ko je onaj koji je pomiren sa sobom, to je ono što je najprivlačnije kod ljudi, kad si ti sama sa sobom pomirena. Jer uglavnom svi sebe napadamo, proganjamo, osuđujemo, spuštamo, nismo dovoljno dobri, nismo ovakvi, nismo onakvi. Ko kaže? To su nam možda govorili ceo život, ali to ne mora da bude tako. Istina ne mora da bude tako. Mi smo tu ti koji ne mu kažem krivi, nego odgovorni, zato što smo mi poverovali u to i počeli da živimo u skladu s tim. Mi smo se odvajali od sebe da bi se uklopili. Što ja kažem, uklopiti se znači upasti u klopku. Nemojte upadnete u tu klopku, u tu zamku. I onda vi se menjate da bi vas prihvatili zbog onoga što niste. A glavna fora, i to se vidi i kod tebe i kod mene, je sada da budeš što više ono što jesi. Jer tako, ne samo da ćeš biti srećniji i zadovoljniji i na pitanje kako si će kaži, pa kako ne, odlično, nikad bolje, svakim danom sam sve bolje i bolje. Nego ćeš još moći da privučeš u svoj život prave ljude za tebe, pravi partner, pravi posao, pravo okruženje. Zato što si ti prava. I to je jedini zadatak koji imate ljudi je da budete što više vi. Da se što manje pretvarate. Što manje pretvarate i da što više sebi dozvolite da budete ono što jeste. Šta su vaši kvaliteti, vaši talenti, šta volite da radite, šta možete da doprinesete svima nama. Jer svako od nas je jedinstven i svako od nas treba koristiti ovaj život da sija i da da. A ne da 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 bi dobio, nego da to samo davanje bude dobijanje. Tako da to je ono što bi ja poručio, zapravo bez da mi iko pitao, je to ono što ja vama poručujem, ljudi, tako da to je ono što je svima nama potrebno. Jer svi se osjećaju bezvredno, nemoćno, a to je samo zato što ne vide svoju vrednost, zaboravili su da su neverovatno jedinstveni i posebni svako od nas, i da imaju svoju moć, a to je moć da biraju kako će da im bude, a ne da se samo prepusta. Koji je to korak, šta misliš? To je sad i psihološki moment i moment nekog možda i samopouzdanja i moment nekog vjerovanja na kraju. Da li vjeruješ u Boga? Uglavnom je vjera, ja gledam na vjeru u Boga kao vjera same sebe, vjera prema samoj sebi. Uostalom, pored toga što je Bog. Ali kao, koji je negdje prvi korak? Jer ljudi, što ti kažeš, upanu tu klopku i ne umiju. I onda da li ih sputava neka anksioznost, vaspitanje, okruženje? Što kažu ljudi, džabe da si najbolji na svijetu ako si na pogrešnom mjestu.
Baš tako, baš tako. Ja kao neko koje je svašta, ti mene znaš i dana kad sam radio kao stilista. Bilo je 7 života. Bilo je 88 života i sve i svašta sam radio i nije išto. Vidjet ćete, ako radite nešto što nije za vas, bit će tu raznih blokada i raznih znakova koji vam govore ne dalje. Menjaj, probaj nešto drugo, budi više ti. Biće to običan znak kao, ne znam, zatvore vam se neka vrata i vi hoćete na silu da probijete ta vrata, nećete otvoriti ta vrata. Nemojte gubite ono snagu i energiju na to i onda ćete da se smorite kao nisu mi se otvorila vrata, jadan ja, ništa ne mogu u životu, a samo tvoje vrata te čekaju, niko ne može da zatvori tebi tvoje vrata. Zato samo idite dalje, neće dalje, menjajte pravac, menjajte, tako sam ja menjao pravac dok nisam došao do pravca koji je bio pravi za mene i tu vam se otvara sve. Tu ne samo da ono nemate blokade, nego imate podršku. Tu što kažeš Bog ti onda ono daj ti kao napokon je shvatio šta treba da radi, evo ti malo još da nastaviš da ideš, ajde, ajde još malo. Jer morate da shvatite, tako ja kažem, kažu ja, šta je moja svrha, šta da radim? Šta vi zapravo želite od života i šta život želi od vas? Znači, nađete se na pola puta. Vaša svrha nije samo nešto što radite isključivo zbog vas. I onda kad vide mene kažu, a ne, ovaj Vuko je narcis, mnogo voli sebe, samo on, ja, mi. Ne, baš naprotiv, ovo sve što ja pričam, vi morate prvo da zavolite sebe, da date sve to sebi, da ne bi od drugih tražili to, nego da bi vi davali. Jer ovako, sve vaše veze, svi vaši odnosi, ja pričam sa njim, uvijek to pričam sa tobom. Absolutno. Znači, ovo je slobodna zona, jer sad dolazi ta neka slobodna, što kažeš, nova era, gdje nema granica. Nema. Vi ste postavili sebi granice. Nema granica. Kako neko može da kaže nama da budemo mi? Kako neko zna šta ti možeš da budeš? Zato ne treba slušati ni pravila, ni druge, ni uputstva nikakva. Usput ćete sve to shvatiti. Zato krenite. Ne čekajte više. I ti i ja, svaki dan ti sebe stavljaš u situacije gdje se pojavljaš više kao ti i onda se unapređuješ. Nije lako biti stalno pred kamerama, stalno pritisak ovaj i onaj, ali ti to radiš, brusiš taj svoj dijamant, svoju vrednost i onda sve više i više sijaš i samim tim inspirišeš dalje ljude. Apsolutno. To je to, ti pobeđuješ te neke mini strahove i svaki dan malo po malo i to malo po malo postaje mnogo, nego ljudi misle da će da urade jedan korak i da će to biti to. I onda ne smiju da urade taj korak. Jedan korak je samo jedan korak. Apsolutno. Ali taj korak prvi je najpotrebniji. Ali nekako je isto čudno koliko smo blokirani. Blokirani strahovima, blokirani, gledamo sebe, nekako uspije neko da nas navede na to da gledamo sebe drugačije ogledalo. Bukvalno tako to da kažem. Da li, tako da nas navede. Da li svojim postupcima, a to je ono najluđe kad se pitamo kao, tipa evo, pričat ćemo o toj ljubavi, ljubavi moramo pričamo, to se ljudi stalno pitaju, ljudi stalno hoće odgovor na to pitanje nekako za partnera, ali nekako mi se čini da jako često prvo ne zavire u sebe, čekaj šta ja to trebam da mijenjam u sebi, koji je to pattern od kojeg ja trebam da pobjegnem, da li je to psihološki, da li je to od roditelja, da li je to trauma od prve do 10. godine koja se vuče, ili je to možda nešto usljedno, posljedično, totalno nekim drugim stvarima. Svakako ljubav prema sebi je jako važna stvar. Ja sam kod sebe hvatala moment gdje sam se bojim. A ne znam čega se bojim, jer kao samopouzdanje mi slabo fali, ali postoje ti neki strahovi koji kad ostaneš sam sa sobom u 4 zide mogu da budu poprilično zastrašujući. Čini mi se da dobijaju formu neku, kao da se pojavljuju u raznim formama. Form. Tako je, ja im dajem. E sad, kad sebi daš ovo što si ti rekao, to se sad dosta promijenilo, moram reći da sam se baš oslobodila od brda strahova i da sam baš bila sezona. Ja mogu da vas izbijem. To se radi na svakodnevnom nivou, to ljudi ne razumiju da ono kad vide recimo nas ovdje na TV-u pričamo ovako kao ja vidi on, ne da. Mi svaki dan ono, otpuštamo sve te neke strahove, svaki dan prevazilazimo sebe, svaki dan ostavljamo iza tu staru verziju, svaki dan se updateujemo, to da. Je konstantno, znači ne postoji stajanje u mjestu, znači ili napredujemo ili nazadujemo. Ne može, ko stoji u mjestu, on je mrtav, on ne postoji. Absolutno, a gdje ćeš nazad, posle svih spoznaja nema. Gdje ćeš, ma i tek, ono, uvijek vas čeka sve bolje i bolje, ne možete ni da zamislite. Zato uživajte tu gdje jeste, budite zahvalni na svemu što trenutno imate i birajte da napravite sebi nešto bolje za sebe. Jasno, ali da ne bude nekako lažni optimizam, da odjemo do tog dijela, jer nisi kao onaj guru današnjice da budeš sezona, samo mislite pozitivno. Ne, ovdje ti pokušavaš da objasniš ljudima, trebaju da misle na sebe, isključivo na sebe, jer to kako si to lijepo sročio, ja biram da li sam ja dobro. Ja biram hoće li mene da trigiruje nešto. Ja biram hoće li mene da li neki lik je nešto lupan, primjera radi, pošto ljudi vole te teme najviše slušaju. Da li je meni lik ispao debil prema meni, je to bukvalno tako da se izrazim, plastičnu emisiju.
I onda ja sad shvatam šta je u meni problem, pa kako može biti u meni njegov postupak? To je to, znači ako to tebe, okej, pazi, ako to tebe pogodi, to znači da ima opet tu nešto i on je zapravo treba bušiti njemu zahvalno što ti je pokazao na nešto što ti nisi videla. Ljudi odmah se zaleću da krive druge, odmah daju svoju odgovornost, a sa svojom odgovornošću daju svoju moć. Jer ja kažem da je ljubav i odgovornost. Vi kad volite nekoga, vi se bavite tim nekim, vi ste odgovorni. Razumijete, vi dajete sebi i tu ljubav i tu pažnju, zato dajte sebi sve to. I onda nećete zavisiti od drugih. I onda tako ljudi budu i manipulisani sve jer daju sebe drugima. Evo ti ovo, samo mi daj tu pažnju, daj mi tu potvrdu, reci mi da sam dobra, reci mi ovo. I onda naravno da će manipulator ili neki energijski vampir šta god da vam samo pokazuje na to i da sisa tu energiju jer vidi da vi sami to sebi radite. Ali to je njegova uloga da vama samo pomogne. Znači, nema tu loše, ljudi, sve je win-win. Znači, nema problema. Što ja kažem, problema nema. Vi birate da li ćete da dajete pažnju problemu ili da dajete pažnju rešenju. Sve su to samo simptomi koji vam pokazuju na to šta je u vama. Vi trebate se pozabavite onim što je u vama i samim tim će da otpadnu ti simptomi. Ljudi kad dođu kod mene, ja radim sa ljudima jedan na jedan, imam razne neke svoje fore što sam smislio, i ovako mi radimo. Znači, ja kažem, ja se ne bavim tim simptomima, ja se ne bavim tim viškom koji su pokupili tokom života. Ja, tata mi je rekao nisam dovoljno dobra, mama me ovako tretirala, društvo ovako, dečko mi je natovario neku krivicu i nose sa sobom sve to i oni sebe vezuju za sve to. I oni iz te prošlosti svakog trenutka se obnavlja, prave sebi taj život i žive jedan te isti život ne znajući da mogu ovog trenutka da skroz promene priču. Da budu skroz nešto drugo, ono što zapravo jesu i da krenu onda tako. Jer ili pravite iz prošlosti, nosite sa sobom, to će vam biti teško, zato što nosite mnogo svega, očekivanja drugih, sve i svašta, nosite sa sobom i samim tim sebi otežavate. Ili ćete nositi to i dalje sa sobom, da se poistovećujete sa tim, da nosite te maske, te kostime, kako ste navikli da vas vidi vaša mama, jer morate tako, zašto ste navikli od nje da dobijete to odobrenje. Ili ćete nastaviti da živite taj život koji nije vaš, taj lažni život, ili ćete da sve to spustite, što je najlakša stvar, samo spusti. Samo spusti. Znači, mi ovako sebe stiskamo i boli. Boli, evo probaj, viš kako te boli. Boli. I onda samo pustiš. I to je to. I prestaje odmah. Bok mi kažu, ali to ne može odmah, ništa nije preko noći. Nije, ali u trenutku se to odmah osjeti. To jest. I onda ostavite to i u ovom trenutku birate. Ok, ja biram da dam sebi sve te stvari što zahtevam od partnera. Da ne bi mogao dođe sutra partner i da daje meni malo neke pažnje i onda da me maltretira i da uzima to iz mene. Zato ja ovo kažem, nikako ne treba kriviti. Partner je kriv, bivši je ovakav, ovaj je onakav, društvo je ovakvo, moj šef je ovakav. Oni samo pokazuju na ono što imate u sebi, na odnos koji niste sredili sa sobom. Sve su to samo gledala. To je toliko jasno. Ali vi se nekako sjete tek svega kad recimo se zdravlje ugrozi ili kad slušamo te strašne teme koje stvarno postoje, tek se tad budimo. Bolesne djece ima previše, ličimo ih SMS porukama, ti stvarno roditelji koji prolaze kroz sve to. Znaš, kao gledam tu percepciju toga koliko je to ludo. A realno za mnoge je bolesti nevezano naravno za ovu dječicu i te neke strašne stvari koje se dešavaju kad je zdravlje u pitanju. Stres je okidač. Ma ne samo stres, ljudi ne razumiju da sve te, da kažemo, bolesti, to su zapravo sve one što smo pričali blokade od više sile od Boga na putu. Znači ti ako kreneš nekim putem, zato što, prvo treba reći zašto ideš tim putem. Ideš tim putem zato što hoćeš da te odobre drugi, zato što hoćeš da uradiš ono što nije u skladu sa tvojim svrhom. Dobijet ćeš razne blokade, ne znam, zatvore ti se vrata, ti nastaviš da ideš tuda, okej. Onda ne znam, ne daj Bože, slomiš nogu ili nešto, da shvatiš da se okreneš jer ne treba tuda da nastaviš. Mnogo ljudi ne sluša sebe i te znakove na kraju završaju, ne daj Bože, oni imaju rak ili nešto i onda kao, jao, jadni, mi svima smo probali da pomognemo, ali na kraju, eto, takva nam je sudbina. Samo nisu slušali sebe i probali su da daju sebe, žrtvovali su svoj život zarad drugih, a niko nije to od njih tražio, jer su oni mislili da ako daju sebe, oni će dobiti to odobrenje da su uradili nešto dobro. A sve što se od njih tražilo je da budu oni i da se povežu sa tom svrhom koju Bog ima od njih, jer svi smo mi deo celine, svako je tu da radi nešto, da doprinese. Evo ja, na primjer, ja sam svašta nešto bio radio, i opet, to je više bilo kao nekako za mene, iako su kroz ove neke umetnosti i pesme, ja sam prenosio sve ove stvari.
ali od mene se zahtevalo malo drugačije, da ja skroz sebe dam i da se pojavim kao ja. I danas ovde pred tobom ja napokon mogu kažem da sam što više, sve više ja, sve više i više ću biti. Ali sad sam ja, ne razmišljam o tome, jao šta će da misle drugi, šta će ovako, jer ja sam povezan sa sobom, povezan sam sa svojom svrhom i ja živim to svaki dan, jer u tome je sreća. Sreća nije u tome da ja nešto dobijem, ne znam, izbacim pesmu, dobijem neke pare i ovo i onda mi dođe mi nešto, to odobrenje s polja. Ne, nego na samom tom putu. Znači, pobeda i ta sreća nije na cilju. Dok god to mislite, doći ćete do cilja. Neka ćete se iscimati ako nije to vaš put, doći ćete do cilja i onda će biti ono, i šta sad? Toliko sam se mučila, cimala, borila i šta sad na kraju? Bukvalno. Znači, sreća treba da bude svakog trenutka prisutna jer ste tad povezani sa tom višom silom koja kroz vas radi tu svrhu. I zato sam ja kad me pitaju kako si ti tako svaki dan srećan? Zato što tu prazninu unutrašnju jedinu možete da ispunite kad ispunjujete vašu misiju, vašu svrhu. Šta god to bilo za vas, to znate samo vi. Niko ne može vam kaže šta je to. Vi trebate se pozabaviti. Onda kad mi kažu ljudi, ne, ja sam izgubila sebe. Ne možeš ti da izgubiš sebe po meni, ti uvek imaš sebe, možeš samo da zaboraviš i da zapostaviš sebe. Zato ne treba da tražite sebe, nego da istražite sebe. Istražite šta je to što volite, šta je to što bi vi mogli da pomognete nekome, šta je to što bi vi mogli da uradite, kao na primjer ova žena što je bila malo pre sa svojim prelepim radovima, ona širi dalje, ona podsjeća ljude, njeni radovi imaju u sebi tu energiju koja dalje isto širi svest, jer svi smo sada tu da pomažemo jedni drugi, ja kroz moje videe, kroz rad s ljudima, ja to isto sve dajem, znači ja samo dajem, ali to dajem kad mi kažu ti toliko samo daješ, pa ostaćeš bez energije, ne znam, burnoutovat ćeš. Neću, ja posle svega toga imam mnogo više energije jer sam to ja. Ovo sam ja sada ovde sa tobom u mojoj misiji, to sam ja, to mene čini više da budem ja. I samim tim sam ja još srećniji dodatno. Ja ću posle divim da nastavim, ranije je bilo kao, ja ako sad dođem u emisiju, ako prođe dobra emisija, bit ću super, ako ne prođe dobra emisija, bit ću, razumeš, unapred odmah, znači, ja sam toliko svojih tih nekih stvari unutra sredio da je to neverovatno. Ne mogu sad bukvalno ni da prepoznam sebe, koliko sam mučio sebe. Zato i mogu da pričam ovdje otvoreno o ovome i zato sada to deluje toliko lako kao da je, op, uzao sam ovako preko noći. Zapravo sam ja sve vreme, svaki dan prisutan i sve vreme sam ja. A ne bude malo ja i onda opet nastavljam da se foliram da bi me prihvatili drugi, da bi uradio ovo, da bi uradio ono. To novo doba što smo pričali, što živimo mi sada, što je tu kod nas, što može se osjetiti kad god da dođe, doći će, nebitno. Bitno je da mi sada to prenosimo i tu vrednosti su. Autentičnost pre svega, znači ko nije svoj i ko nije autentičan, on će da otpadne, on će ostati u ovom starom životu, u starom svetu. Onda, dobrota, znači nema tu. Ako ne činite dobro prema sebi, prema drugima, otpašćete isto. Znači, to je to. Dobrota, autentičnost i svestost. Znači, da budemo svesni šta se dešava u nama i oko nas, da ne zaboravljamo sebe, da ne spavamo. To su, što ja kažem, snovi. Mi zaspimo, znači, ili su to unutrašnji snovi, razne neke misli i ne znam, isto, šta god da nas muči unutra i mi dajemo tome pažnju, mi spavamo. Spolja, isto, drugi, pričamo s nekim i zaboravimo da smo mi tu. Svesnost je da smo, ta budnost je da smo svesni toga da smo svesni i da smo prisutni. Evo ja sad pričam sa tobom i ja sam tu i ti si tu, razumiješ, i mi smo tu. Ne bežim negdje u neke imaginarne stvari koje ne postoje u ovom trenutku. U ovom trenutku smo samo ti i ja i kamere i ljudi koji nas gledaju. Nekad bi ja to doživljavao, jao, kamera, iza kamere su ljudi, jao, Bože, šta ako pogrešim, uradimo. Ljudi, opustite se. Niko ne razmišlja uopšte o vama, svi gledaju da neće oni da se izblamiraju. A to je zato što i dalje čekaju odobrenje od drugih. Kod nas u sredini tako funkcioniše jer svi se plaše da probaju nešto, zato što misleće budu osuđeni, odbačeni itd. Probajte, ne da nećete da budete odbačeni, nego ćete da budete, što bi rekli, preizovani. Ja kažu, a, vidi kako je, to je jedan korak vas deli od toga, vidi kako je hrabra i dobra, do toga, jao, nema pojma šta radi, izblamirala se. Apsolutno, koliko tanka granica, koliko je bitna stavljanje granice s ljudima u smislu čuvanje sopstvene energije. Neki ljudi su energetski vampiri, znali oni to ili ne. Posle nekih ljudi se osjećamo kao kese, bukvalno. A onda, i šta je tu, da napravimo isto još jednu digresiju malu sa onim što si malo prije rekao, što si spominjao to da sve to
negdje leži u nama. Naša sredina, čini mi se da su nam malo nametnute intrusivne misli. Sve mislim da su nam nametnuto to, e sine, nemoj sine. Nemoj sine. Ima jednu priču što sam, ja moj drugar što je počisto tako da, pošto ja uvijek govorim ljudima da iskoriste društvene mreže, jer to ne kao ne internet, ja ovu i to beži od toga, nego da iskoriste to da se više ispolje kao oni, da više sebe, da bukvalno sebe stvore kroz to, da pokažu sebe, jer tako će koliko sam ja ljudi u svoj život privuko koji su više u mom fazonu zahvaljujući društvenim mrežama. Zato ali ljudi nešto... žive malo lažni život. E, pa zato i ne privlače, zato i privlače lažne partnere i sve, zato što bukvalno imaju ono lažne profile. Zato što se prave da su nešto što nisu, a to znači lažu sebe. Tako da treba da iskoristimo te društvene mreže da bi privukli te prave ljude u svoj život. Čekaj, Zegu. Ali kad smo, ajde, kad smo opet... Čekaj, ali kad smo da se vratim do ovoga, da bio sam zaboravio skoro. Stani prije nego što se vratiš. Stani sekunda. Slušaj, prije nego što se vratiš, moramo da odemo na jedne kratke reklame. Čovjek može popije vodu kako dolikuje, razumiješ? I onda se vraćamo u program. I evo nas, vratili smo se, možemo da ne prekidamo u energiju koja priči. Da, pričali smo o tim nekim granicama s ljudima. I pričali smo o intrusivnim mislima, a koji su nam stvarno nametnute. Da, rekla si to da je nametnuto, da nam roditelji isto. Da, da, da. Ja sam se tako osjećala dugo. Ali, znaš, čitala sam negdje da su intrusivne misli. Tipa, znaš, ono intrusivnu misao meni se dešava, tipa, kad se s neke velike visine razmišljam, ne mislim bukvalno suicidno, ne razmišljam suicidno, nego razmišljam kao... Kako bi skočila sad, ali kao ne bi, razumiješ, ali to su neke misli koje sam čitala da su prosto nametnute zbog toga što nam se pričalo kad smo bili klinci. Nemoj to. Nepotrebno. Razumijem da su to sve radili roditelji, naravno, iz brige, najbolje, naravno. Iz brige, ali tako su samo usađivali nama taj strah dodatni gdje mi počinjemo da tripujemo od situacije u kojoj nema potrebe se bojimo, mi se bojimo. Evo, baš smo malo prije pričali o toj priči o društvenim mrežama i to gdje isto je to dobro mjesto da vi vežbate te razne, da pobeđujete te razne strahove. Da pobeđujete to što ono, se folirate da ste neko ko niste i da možete se pojaviti tu kao neko ko zaista jeste. I onda, jedan moj drugar baš kaže, počne snimati tako video i kaže mu ćale, kaže, brate, aj prestani ja snimaš ovaj video, kao blamiraš me. Blamiraš me kao tako, a dečko počeo tamo nešto i pomaže ljudima i stvarno neke dobre stvari, ali eto, tako te roditelji upucaju sada. On ima dve opcije, da kaže, ja važi tata, da, u pravu si, nije ovo za mene, bla, bla. I, ili da kaže, ne, tata, ne razumeš. Znači, to što tebi smeta, to je zato što ti sam sebi smetaš. A ovo sam ja i ja hoću da nastavim da radim to, jer ja znam da je ovo ne pravi put za mene, nego ovo će i da pomogne i drugima. Jer to je ono što treba, da bude nešto što radimo, da bude korisno i za nas i za druge. A sad, što se tiče... Evo svoj video i ljudi možete lepo da vidite. To možda šalto jer ovo neki live, upale u neki live pa će se vrti to. E, to legendo! I onda što se, kaže, te granice, znam da terapeuti i psiholozi svi vole da pričaju, i koučevi, svi vole pričaju tim čuvenim granicama. Kad mene pitaš, ja ne volim tu priču o granicama jer mene sve te granice te ograničavaju. To me zanimalo, da. Zašto bi se ti ograničavala zbog drugih ljudi? To opet znači da ti kriviš druge. On je emotivni vampir, on mi uzima energiju, zato ću ja se odgradim i onda ti sebi napraviš svoj zamak da ne može niko ni da uđe ni da izađe. I onda ti polako tu truneš u svojoj sigurnoj zoni komfora da ne može niko da ti ubaci nešto što ti neće. A zapravo ti ljudi ti samo pokazuju na nešto. Ti kad se pojaviš više kao ti, ne da neće smeti neki manipulator, jer manipulatori se plaše te energije prave, oni neće moći od tebe da sisaju. Zato nemojte sebe da ograničavate, nego oslobodite sebe. Ljubav je sloboda. Dozvolite sebi da budete ono što jeste. Dozvoliti, doza ljubavi, koliko sebe volite, toliko sebi dozvoljava. A jel onda smatraš da svako ko nam uđe u život, pa čak i ako bude neka negativna lekcija ili otkaz na poslu lupam koji samo otvara potpuno novi svijet? Normalno, to su, treba se kao raskidi. Da. Raskid treba da slavite i da pevate, jer samo se desilo to da ta osoba nije za vas i da ste nastavili da budete sa tom osobom, vi biste se promenili u nešto što vi niste. I onda bi bili nesrećni vi, bila bi nesrećna ta osoba, vi bi žrtvovali svoj život da ostanete sa tom osobom i onda bi vas ta osoba na kraju ostavila. Zato što bi rekla, e, slušaj, ti si
bukvalno sebe zapostavila zbog mene, tako ćeš i mene da zapostaviš. Meni to ne treba. Meni treba neko ko je isto jak da možemo zajedno da gradimo i da idemo dalje. I da budete individue za sebe, je li tako? Da imate sopstvene živote i da taj zajednički bude zajednički. Koliko je to bitno zaista u ljubavi, zar ne da ostanemo svoji 100%. Normalno, ne smiješ ti da izgubiš sebe, jer onda to zbog čega si se ti svidio tvom partneru, to se izgubi. Onda si ti neki drugi lik i šta ćeš ti tvom partneru kao drugi lik, ako nisi ti? Ljudi samo traže od partnera da uradi umjesto njih nešto što oni treba. Samo prepušti odgovor, sad imam partnera, sad mogu da iskuviram, izvini, ajde mi ti sredi sad sve ovo, daj mi pažnju, ja sam kraljica, ja sam ovo, ono. To ne funkcioniše tako, jer kraljica ne traži od ostalih da joj kažu, ona zna da je kraljica, ona zna da sija, ona namesti sama svoju krunu i to je to. I samim tim će joj doći kralj koji neće da kaže, ajde kraljice, ajde ovako, daj ti meni ovo. Ne, nego će zajedno oni da vode to kraljevstvo i da idu dalje, a ne da se bave tim nekim nebitnim stvarima. A ljudi malo i zaboravljaju tu igru. Zaboravili smo da se igramo. Igra, igra, bravo. Ma igra je inače u životu. Zato ja kažem, kod mene rad na sebi postaje igra. Jer to je to, tu nema presinga od perfekcionizma, od grešaka, od ovoga, od onoga. Ne, igrate se i uživate u samom procesu. Ne radite nešto zbog uslova da bi nešto dobili, nego u samoj toj igri i tako najbolje možete, najslobodnije sve to da stvorite. On kažu, ali to je neozbiljno. Ne, neozbiljno je što vi mislite da je ozbiljno to što se pretvarate, da ste neko ko niste i da živite neki kao priznat život da bi vas priznali drugi, a na kraju ste unutra nesrećni. Koliko ima ljudi što imaju para, uspešne karijere, sve, ali su isprazni, nesrećni. Duboko. Zato što su opet to radili sve iz straha, sami. Iz straha da bi dobili sve, da bi se osigurali. A šta, samo imaju svoju fancy zonu komfora, da ne sme niko opet da im uđe i da propadaju na kraju sami. Kako komentarišeš ego? Ego? Ma ego je vrh. Ako ga držimo malo na povodac, jel? Ego je tu da ti možda se ne zagubiš kroz. To je kao nešto što se ti ispoljavaš. Znači, ne smiješ, pazi, ti moraš sebe da, što ja kažem, da voliš i da obožavaš sebe. Nisi ti bez razloga ti. To je sve ono, baš kako treba da bude. Baš je tebi isto dato da budeš tako lepa, sjajna, s tim divnim očima, da sijaš, da ti možeš dalje da približiš ljudima, da se pojavi. Nije ovo ništa slučajno. Nije. Zato umjesto kažete, ne, ego je loš, ego je ovako, moram, opet, to su ljudi koji hoće da žrtvuju sebe da bi nešto radili zbog drugih. A opet to tako ne funkcioniše. Koja je to autodestruktivna stvar? Jeste, jeste. I koliko ljudi živi jedan autodestruktivan život. A to je zato što je lakše mnogo nešto srušiti nego sagraditi. To je istina. Razumeš? Ali imaju taj paravan, prave taj paravan da je to empatija, da oni kao razumiju druge ljude. U te najviše volim te emotivne, jer ja nema emotivnije, nemoj kažem emotivnije osobe od mene, ali senzibilnije osobe od mene. Ja sam sve to doživljavao ranije tako, ali moje drage empate, ovo je poruka za vas. To što vi preuzimate na sebe tuđe probleme, tako ne pomažete ni sebi, ni drugima. Nego samo potvrđujete tu stvarnost te osobe i kažete, jao da, to si ti, ti si tvoji problemi, ti si ta tvoja muka i to. Ne, vi samo treba da pokažete da to treba da osetite emocije, prođu kroz nju i da idu dalje. Znači, ti nisi ni tvoje emocije, ni tvoje misli. Zato empate čine medveđu uslugu i odmažu. I odmažu, znači oni čine štetu drugima i sebi. I onda su bez energije zato što niko od njih nije tražio da rade nešto tako. Razumeš? Apsolutno, apsolutno se slažem. Nego oni se osjećaju da će tako da urade nešto, da će tako da spase. Ne, spasit ćete sebe, pre sve, jedino sebe možete, jer svako odgovoran samo za jednu osobu, to je za sebe. I onda vi svojim primjerom možete da pokažete drugima najbolje. A što se tiče destruktivnog ponašanja, zato su i popularna svi ti obrasci destruktivnog ponašanja i ne znam, razne droge, alkohol i sve to što te zapravo uništava, zato što ljudi su, kako su se ono odvajali i pretvarali u nešto što nisu da bi bili prihvaćeni, da bi se uklopili, oni hoće da svim tim stvarima unište tu lažnu verziju sebe. To je zapravo, namera iza toga je dobra. Jer oni kad se, ne znam, kad su u tom drugom stanju svesti, oni su tu zapravo opet malo slobodni. Ali samim tim nekako i nastavljaju da ruše sebe. A treba da to sruše i onda da grade sebe, da taj zdrav temelj bude ta ljubav prema sebi. Da ti gradiš to iz ljubavi dalje, a ne da bude da se ti opet nekim zidinama zatvoriš i da budeš odvojena od sveta. Jer to je ono što isto mladi, stariji, isto je sve to, nego ljudi se zatvaraju i oni se zatvaraju u sebe. A u stvari, Bog je svi mi, znači, u drugim ljudima isto, mi treba da se povezujemo sa drugima. Ja kad sam krenuo se povezujem,
to se sve povezalo. Zato ljudi, povezujte se, nemojte se skrivate, povezujte se. Ako ste imali loše iskustva sa ljudima, nema veze, to ste imali samo zato što su vam ta iskustva pokazali na te neke stvari koje su u vama. Zato sada, dok god vi to ne sredite, bolje sredite to u sebi, prihvatite sebe kakvi jeste i počnite da usavršavate dalje sebe i otvorite se, jer ćete kroz ljude upoznati još više sebe. Apsolutno. Mislim, potpuno se slažem, ovo si jako divno rekao. Ja bukvalno razmišljam u poslednje vrijeme jako često o tome kad uđem neđe. Recimo, ima taj jedan restoran u našoj firmi u kojoj idemo i tu su troje ljudi. Evo, samo sam htjela dam jedan banalan primjer. Ja te ljude kad vidim, oni meni tako boje život. Nema, ne pričamo mi ni o čemu ozbiljnom, nisu to moji bliski prijatelji. Osjetiš ih. Ali to su ljudi koje kad vidim, a sad, digresija, ovo što si spomenuo, kad nekoga, neki partner ili nešto desi loše, je li to reflekcija nas? Je li tako biramo u principu partner? Pa pazi. Da to leži nešto u nama, nešto da, što da, da, u tom ne, čovjeku to, ne, osobi. Tebi, partner tebi samo pokazuje to. Odnos koji imamo s partnerom je direktan odraz odnosa koji imamo sa sobom. Znači, mi sebi govorimo, ne, nisi dovoljno dobra, nisi ovakva. I onda će partner da ti na neke načine pokazuje to. Da. Jer ako već ne vidiš unutra, lakše ćeš vidjeti s polja, jer gledaš s polja, ne gledaš unutra. Da. Kad ljudi gledaju unutra, onda s polja to ne mora ni da se pokazuje. A onda se možda zezne, ne zeznu neki ljudi u momentu, sad razmišljamo o tome. Mislimo, misle ljudi da će druga osoba da ih usreći. Da, i da je to jedini put kao za njihovu Ma sreću. Ma kaki, to je opet prepuštanje odgovornosti, to je opet neko sanjanje. Mislite da ako budete imali partnera da je to to, vi ste završili svoj život, ja ću sad lepo da se udam i to je to, ništa više ne moram da radim. Ne, ne ostaćeš vrlo brzo bez tog partnera ili će te prevari ili ovo ili ono. Zato što si opet na njega stavila sav taj pritisak koji uopšte on ni ne treba da ima, da mora tebe da usreći i da on mora se bavi tobom. Svako se bavi sobom i onda radite zajedno jedan za drugog neke lepe stvari. Apsolutno. Jer to je ljubav. Ljubav nije da zahtevaš, ljubav nije ono biznis partnerstvo, samo da je interes. Znači, ok, ti meni daš ovo, dok god ti meni daješ ono što ja od tebe zahtevam, ja ću da te volim. Čim ti prestaneš to, ja neću više da te volim. Kako je to čudno. Ne, i onda oni ne vole tu osobu zbog toga što jeste, nego zbog toga šta može da da njima. Zbog toga šta oni dobijaju iz te osobe. I onda sam ja sebičan što pričam da treba da volimo sebe. A u stvari ljudi su s drugima samo zato što od njih nešto dobijaju. Jasno. Ali to je onda, Reota. Bude malo obezhrabrujuće. Kako ne, i za drugu osobu, samo se osjeća slušaju, ajde, ono, sestro ili brate, zašto me stalno nešto ono napinješ, zahtevaš, znači ja hoću se bavim svojim životom, a ne da udovoljavam svaki tvoj hir i sve tvoje potrebe, da rešavam sve, nisam ja tu, spasi sama sebe. Koliko je važno pratimo svoj osjećaj unutrašnji? Najvažnije, jer taj osjećaj unutrašnji nam je taj kompas unutrašnji koji nam pokazuje pravac u kom idemo. Što ja kažem, ne postoji pravi put, put se pravi. Znači ti u tom pravom pravcu praviš svoj put. Zato sam ja i luto jer sam, ok, slušao sam kompas, ali nisam ga dobro naštivao, razumeš? To je ono što smo ja i ti na početku pričali. To je najvažnije. A taj osjećaj ti govori kroz osjećanja. Zato sljedeći put kad se neko osjeća tužno, srećno, šta god, besno, nemojte da mislite da je to to, da ste to vi. Ne, to vam samo govori da ste besni jer trenutno ne radite ono što bi zapravo voleli. Jasno. Tužni ste zato što ste žrtvovali svoj život. To je sve toliko jednostavno. To sve je tu, svi znakovi su tu ako neko hoće da ih gleda i da ih primenjuje. Jel nikad nije kasno za svijest? Ma nikad nije kasno ni za šta. Nikad nije kasno. Znači, ono što je namenjeno za vas, znači to čeka vas. I ono što se dešava, ljudi čekaju na to nešto i ti drugi ljudi isto čekaju na njih. I to drugo isto čeka, znači, i onda se čeka s obe strane i ništa se ne dešava. Zato vi morate napraviti prvi korak. To je kao ogledalo. Vi gledate ogledalo i čekate da vam odraz iz ogledala da ruku. Vi morate da date ruku da bi dobili tu ruku nazad. Zato nema čekanja. I što ja kažem, nebitno koliko vam je ostalo godina života, nego koliko života vi ostavite u tim godinama. Jedan je život i ta priča. Jeste kliša, ali je stvarno činjenica, pa neće jedan da život kao, mislim, kako god, sad da ne ulazimo u te teme, kako god, ali jedan život si kao ti tu. I sada zato, ja, sada ovakva ti, ja. Zato da, treba da iskoristiš taj život, da budeš što više ti.
i da živiš baš kao što bi ti živjela bez granica, jer sve te granice i sva ta pravila i sva ta uskraćivanja dolaze s polja, nego ti to prihvataš zato što ti je lakše da slušaš druge, jer onda ne moraš ti da odlučuješ i ti da biraš. Ovako su već izabrali za tebe i onda ti ne odgovaraš šta su drugi izabrali, a ti si im prepustila da biraju. A nekako mi se čini isto, eto, mi jesmo balkanska sredina, činjenično stanje, jesmo tvrđi. Jesmo. Nekako mi se čini da je jako hrabro kada izaberemo svjesnost u našem društvu. Kako ne, ali samim tim mora da pokažemo svojim primjerom. Jer svi ti ljudi, koliko god da su tvrdi, oni u sebi imaju to, ta ljubav i dobrota je u svima nama. Neki su to sakrili zato što su zbog toga od malena bili osuđivani, kritikovani. I mislili su, ne, ako ja sad nekome kažem da je car ili ako kažem, brate, baš si dobro ovo uradio, on će misliti da sam ja debil ili da ovo ili da ono. Mi smo tu da podržavamo jedni druge, ali ne možemo to da radimo ako prvo ne podržimo sebe. Zato dajte sebi prvo svu tu ljubav, ljudi moji, to mora da radimo. Baš kad sam bila u manastir Tumane, rekao je jedan čovjek onako, vidiš edukativno da je mudar, znaš, pravi je čovjek da prikupiš, da uzmeš od njega malu mudrost. I baš je rekao, to kako vjeruješ u Boga, to su vrline. Bogu se približavaš preko vrlina, a ne preko toga koliko ćeš puta da odeš u crkvu, koliko ćeš puta da se pomoliš. Viš kakav cančo, viš. Nemam ja ništa protiv crkve, ali opet, spas nije opet s polja. Znači, spas je u vašem odnosu koji imate sa sobom, a to je da se pomirite sa sobom. Dok god se borite, to je istina. Bukvalno, kad se pomirite sa sobom, vi ćete u miru. Kad se pomirite sa sobom, gdje god da se pojavite, taj mir će da izlazi iz vaše svake pore i vi ćete da isijavate to. I to je ono što je najprivlačnije ljudima. Ne toliko spoljašnji izgled, nego to što je unutra, taj mir koji zrači. Oni kažu wow, jer svi su donekle ili pomirjeni ili su posvađani sa sobom. Znači, samo ako, razvojni spojen. Onaj ko je spojen, on privlači ljudi kao, vidi, on ima nešto, šta je to što on ima? Yes. To što on ima, ima sebe, kao što i vi imate sebe. Ali taj neko je samo osvestio to i prihvatio to i priznao to sebi. Rekao je, tu sam, pa dobar sam. Ja uopšte nisam tako loš, pa vi šta ja sve znam da radim ovako, onako. Zato nikad ne mora gledati stvari kao, jao, fatalno, katastrofa, u problemu sam ovako, onako. Vi možete da se bavite tim problemima do preksutra, ali glavna fora što morate da shvatite je da se sve dešava sada ili nikada. Ako ste vi sada u problemu i održavate taj problem, vi ćete stalno biti u problemu. Nikad nećete doći do toga. Zato sada već shvatite šta je zapravo taj vaš problem koji vi toliko negujete, držite sa sobom, sa kojim se toliko poistovećujete. Zašto to radite? To radite sve iz straha. A najveći čin ljubavi je ostaviti taj problem i shvatiti, pa čekaj, ja nisam taj problem. Ja nisam morao da nosim taj problem sve vrijeme sa sobom. To sam dobio, to dođete i daj vam drugi, drži, ovo je tvoj problem, ovo je vamo i ti sad nosiš, kažeš, ovo sam dobio drugih, ovo mora da je vredno, znači to je moj problem, ja sam taj problem i sad ću cijel svoj život da pravim uz pomoć mog najboljih prijatelja, mog problema. I ljudi žive svoje probleme, ne znaju da je moguće to ostaviti, zato smo tu, ja, ti, da pokažemo da je to tako. Ti si neko ko je pozitivan, stalno i treba da bude tako, kad god si tu, ne kažem ja da ne budem tužan, ja poneko uzmem i ispačem se. Imam ja crne dane, da se razumijem. Normalno, ali samo ti dani ti pokazuju opet na neke stvari što tvoj osjećaj hoće da ti pokaže. Pokazuje. Recimo ovdje kada sam imala neke dane, znaš, rekao si život ispred kamera i sad ja radim svoj posao i dolazila sam ovdje ponekad i sijem jako energiju koja je jako teška jer osjećam veliki pritisak. Ali onda sam shvatila da prvo što niko nije dužan mene tako uopšte da nosi, a druga nisam ni ja dužna da samo i sebi nabijam baš toliki stres, sve će da bude okej. Jer postoje makar tri rešenja koja imam za to. Imate beskonačno neke rešenja, nego se vi hvatate za jedno i to za problem. To je to. I pritom da, taj neki moment koji hoćeš kao, hoćeš da nešto bude tako kako si zamislio, a ne mora, jer već ide nekim putem kojim treba da ide. To je ta ono viša sila, Božji plan je mnogo bolji i uvijek ispadne mnogo bolje nego što možete zamislite. Zato ja sada više uopšte se ne mešam u to da nije moje mjesto. Ja radim šta je do mene u ovom trenutku. Ali ljudi neće, mrzi ih ili se plaše da neće ispatiti dovoljno dobro što treba da rade u trenutku i onda beže na sve strane, pokušavaju da menjaju planove, da rade ovo i onda smetaju tom toku energije. A šta radimo sa ljudima koji imaju ukorinjeno nekako negativne emocije? E, režije, zamolio vas da pripremite samo svjetski dan zagrljaja kad bude došlo vrijeme. O, zagrljaj dolaze! Sa ćemo da završimo razgovor. Može, može. Šta radimo sa ljudima koji imaju ukorinjene negativne emocije poput sujete, zavisti? Jesu to samo ljudi koji nisu svjesni? To su ljudi, ili su to ljudi koji su takvi i to je njihov život i samo će da ih jede? To su ljudi koji
ne mogu kažem da nisu svesni. To su ljudi koji iznova biraju da budu to. Tako. Biraju zato što su navikli na to. Zato što im je lakše tako, a ne znaju da samo povređuju sebe i povređuju druge. Jer ti ne možeš da mračiš druge bez da mračiš sebe. Oni samo moraju da prestanu da mrače sebe, a opet da shvate da su vredni. I ti isto ljudi u sebi imaju tu ljubav, vrednost, jedinstveni su. Nego oni su mislili da mora da budu kao i svi, da prate određena pravila, da se uklope. I njim se svidelo to i onda na kraju sad, e kad ne meni ne ide, neće nikome da ide. Kako je to loše. Ali onda... To su ljudi koji iznutra sami sebe jedu. Naporni su najviše za sebe. Zamisli ta osoba kako je njoj teško da sedi sama. To sam razmišljala da sam ta osoba kako mi je bilo naporno. Da bolite stomak stalno. Zato najbolje što mi možemo da uradimo je da budemo svesni u smislu da posmatramo šta prolazi nama kroz glavu sada. Šta osjećamo u sebi trenutno? Šta se dešava? Kad vidimo neku osobu, da li odmah razmišljamo ja, ova osoba me osuđuje ili ne znam, ova osoba mi pokazuje ovo? To je sve u nama. Koga briga? Iskreno. Koga briga? Iskreno, ti ljudi ne utiču na tvoj život. Koga briga? Ti si tu da živiš svoj život i da se raduješ životu. To jest. Jer naš život je personalizovani poklon koji je dobio svako od nas da uživa u njemu. I ako je težak, jel možemo i tada da spoznamo još veći moment? Naravno, ako je težak, samo znači da si ti u taj svoj poklon koji si dobila, natrpala si u njega svašta nešto sa strane, jer si mislila da ćeš tako da ti bude bolje. Jasno. Umjesto da samo isprazniš taj višak. To je taj višak koji mi kupimo tokom života, koji nam nije potrebno. Dobro, najtužnije što sam primijetila dosta puta, čak neki ljudi koji imaju zaista velike probleme ili neku bolest u porodici ili žive jako teško, bez sredstava, da su nasmijani. Nasmijani, e, baš tako. To su oni ljudi koji biraju svoju sreću, biraju da budu srećni. Okej, ako ne možeš da promeniš, po meni je to ljubav prema sebi, da prihvatiš ono što ne možeš da promeniš, kao taka neka situacija, ne mogu da je promene, zašto bi onda se mučili oko toga? Prihvatiš to i da menjaš ono što možeš. A sada ljudi rade obrnuto. Hoće da menjaju ono što ne mogu da promene i neće da prihvate ono što... Znači, oni se tu pogube. Jeste, to je isto. Pravi, zato što im je dosadno. I onda gledaju kako da to svoje vreme, kako svoju energiju... I onda ga potroše. Potroše ga. I onda prođe i mladost, dođe neko zbog djeca. Onda ga glupo potroše svoje vreme umjesto pametno da ga ulože u to razvijanje te svoje svrhe. Jer svako od nas ima nešto zbog čega je došao ovde. Sad na vama je da to ostvarite i da, ako ništa drugo, barem osvestite pre nego što bude vreme da odete. A kako ljudi mogu tebi da se obrate? Instagram Boris Vuku ili borisvuku.com, moj website. Imate razne načine da radimo, da se čujemo. Ja radim, kod mene postoje seanse, jer ja nisam ni psiholog ni psihoterapeut, kod mene postoje sijanse. E sad, moje sijanse su nešto što nigde niste vidjeli. To je nešto gde vi dolazite i gde mi aktiviramo vaš um, duh i telo, gde kroz razgovor, trening, neku vrstu pokreta i razne tehnike kao dresuru uma, baš učimo kako, to jest sećamo se kako da ostavljamo taj višak sa strane i da živite kao vaša suština. Znači, tu nema komplikacija. Kako je to nekako plemenito i predivno i nekako mi se čini, jel ti pada nekad na pamet da je ova priča tvoja zapravo tek krenula, da je to nešto što će tek da dođe? Tek krenula, jednog dana ćemo ja i ti ovo da gledamo i budemo fazonu, wow, kako, ne mogu da verujem. Ali drago mi je zašto ja, to je glavna fora, ja već jesam sve to, ja već sve to osjećam, ja već sebe vidim svuda. Svuda, čak i po svetu. Trebao sam prvo da krenem ovde, moja priča je morala prvo krenem ovde i mnogo sam zahvalan na tome među svojim ljudima. Mnogo mi je drago što mogu tu da delim sebe sa vama i sad ja svaki trenutak svoj koristim da delim sebe i da dajem sebe, jer tako i dobijam, ali ne radim to da bi dobio. I onda ja i ti viš zajedno sad pojačamo, sad smo ja i ti obasjali sve ovo. Razumeš, i svi, i momci iza kamera, i tamo svi u režiji, svi su svojom energijom učestvovali danas ovde. To je isti. Da mi polako podižemo, jer u ovom trenutku svako ko gleda će da shvati nešto u sebi. Kaže, ej, stani, pa to je to. To je toliko, stvarno, ja sam jedinstvena posebna, idem da živim život, da slavim život, ma dosta, kakvi problemi, ma pusti me probleme, idem da živim život. Kao čao sunce, čao svi. To je to, čao sunce, lep dan, stiglo proleće ranije. Ljudi, ako niste zahvalni, onda ste zahtevni.
Ako ste zahtevni, samo ćete tražiti još ništa, nikad vam neće biti dovoljno. Ako ste zahvalni, bit ćete zahvalni i na ovom ranom proleću koji ste dobili minus jedan mesec zime. Jedan mesec manje zime, radujte se barem tome ako ništa drugo. A i zahvalnost je moćna frekvencija. Najmoćnija, to je jedna od najmoćnijih jer svi zahvalni za svoj život, za to što dišete, za te neke procese koje vi ne možete da kontrolite. Mislim, možda i možete nekim raznim tehnikama, ali nebitno, nemojte da komplikujete sebi živote tehnikama i svim i svačim. Kao što ja kažem, to je kao, mi smo kao gitara. Razumeš, ako je gitara raštimovana, onda možeš ti da sviraš najlepše na svetu, da vežbaš i sve, to će i dalje bude šum. Ti možeš da naštimuješ na sebe i onda kad zasviraš, to će biti tvoja. To će biti to. I opet, neće gitara svirati, koliko god da si talentovan, neće sama svirati. Ti moraš da uzmeš i da radiš. Zato akcija. Uradite danas šta je do vas. Jedan korak. To je to. Za početak dovoljno i to je najvažnije. Posle samo nemojte da stajete. E pa hvala ti što si ti uradio ovo za uvijek. Ja nastavljam i to je svoje. Nastavljam i mnogo mi je drago što sam bio ovdje. Mnogo mi je drago što sam bio ovdje. Nastavljamo da sijemo i ti i ja dalje. I mnogo mi je drago što se ti pojavljuješ sve više i više kao ti. Razumiješ? I ti samim tim ne da činiš sebi uslugu, nego i svima ostalima, jer samo se pojačava tvoj sjaj. Što ja kažem, ja sam toliko počeo pojačavam svoj sjaj, niko ne može osim nas to da uradi. Niko ne može da nas ugasi. Nego mi možemo čuti, a ja o njima smeta, ajde da se ja bolje iz straha ugasim. Ne, ja sam toliko pojačavao da više mi se pokvarilo ovo i sad se samo pojačava sve vreme. I ja samo uživam u tome i puštam samo da izlazi to sve iz mene. Hvala ti što ovo radiš, hvala ti što nam pomažeš da shvatimo da je sve u nama. I da svako ima svoj sjaj i da ne mora uopšte neće biti veći ili manji nego sobstveni. Baš tako, baš tako, a naš sjaj je najlepši. Za nas i najbolji, za nas jedini mogući zapravo. I ta radost i ta zahvalnost, to nećemo dati nikome. To je to. Ali ćemo dati svima. E, baš tako nećemo dati nikome, dat ćemo svima, baš tako. Ovo je jedan prvi od mnogih razgovora, sigurno sam. Naravno, jedno čekam opet da se vratim. Sad smo se mi tek opustili i zagrejali. Ovo je uvod. Dobili ste uvod, dragi gledalci, idemo na Svjetski dan zagrejanja, Boris Vuku na Instagram. Zavajte čovjeka, ajmo da mijenjamo sebe i da volimo sebe. Ćao ljudi, idemo dalje.